Veliki šef izrekao je danas nove kazne na račun pojedinih učesnika elite budući da nastavljaju sa kontinuiranim kršenjem osnovnih pravila života u Beloj kući. Naime, zbog napuštanja emisije nominacije koja se emitovala u subotu, kažnjeni su Jelena Ilić i Nemanja Gačić. Oni će biti kažnjeni u skladu sa pravilnikom Bele kuće. Podsjetimo, nedavno im je saopšteno da će njihov budžet biti umanjen kao kazna za nepoštovanje pravila. Vođa Luka Majčica je pročitao vanredno pismo u Beloj kući koje je donelo nove kazne za takmičare. Veliki šef je jasno istakao svoje nezadovoljstvo postupcima takmičara elite i naglasio da očekuje poštovanje pravila realitija. Elito, pitamo se kakve to obaveze imate i šta je to važnije od pisama i zadataka velikog šefa. Očigledno se nekima jako žurilo, pa nisu imali vremena da onako kako pravila nalažu obave zadatak iz pisma. S obzirom na to da uglavnom nismo čuli objašnjenja, a to je obavezan deo zadatka, doneli smo odluku da budete kažnjeni smanjenjem budžeta po 1000 dinara. Istakao je veliki šef te za drugarima pripremio naredni zadatak.